kada im poslu neku rolicu.
dobra. Iznenađenje, ne bi očekivao njega, on je bio dio, vidio. Thank you.
ja dođem u obrvu. Kaj si rekao, 21?
popu. Thank you.
21 ili 22? Ha? 21? 21. Koliko imam? 21 ili 22? 21, 21 ili 22. 21 ili 21. Ajde, napravi razliku. Kaj? Napravi razliku malo. Napravi razliku. Blizu sam ti, ajde. Odjebi, daj, ajde. Ti si na ekran vidio snima samo. Ti si prstom na njega. Mhm. Kaj? Snimaj dalje. 25. Ajde brzo. Samo 25, činilo se kod 2 sata. Ti sam više puta pauzirao. To da smo redu što meni. A ne, ovo sad kaj smo. Kaj se patimo. A još malo.
pula. Thank you.
This is awesome, yeah. Pet dva, jel?